Jarmila Bako, majka 28-godišnjeg Rastislava iz Stare Pazove, je u drugoj godini njegovog života primetila da je prestao da reaguje na komunikaciju. Nije bilo lako saznanje da sin ima autizam, ali ona je bila uporna, radila sa njim, svakodnevno ga vodila u školu za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, koju je završio, ali nije samostalan. Međutim, jako voli da slaže predmete u niz. Da li su to flaše sa šamponom u kupatilu ili čaše u vitrini ili one kutije sa začinima u visećoj. Jednostavno on voli te neke, sve to da to bude složno, da to bude u redu sve i stalno jedno da bude na istom mestu. Ti ne možeš to da premestiš na neko drugo mesto. Jednostavno to je tu stajalo i tu mora da bude. Vrlo brzo složi slagalicu, a također voli i da jede i uvek je pored majke kada se sprema ručak te pomaže pri tome. Autizam je neurorazvojni poremećaj koji se javlja u detinjstvu, u tom periodu se i prepoznaje, a najviše se manifestuje kroz dve grupe – slaba ili nikakva komunikacija ili socijalna interakcija. Jedna je poremećaj u socijalnoj interakciji, smetnje u socijalnoj interakciji koje je nekako najkarakterističnije, bilo verbalno i neverbalno, i deca nemaju socijalnu komunikaciju i to im otežava život, a drugi neki, druga grupa je to baš zbog toga što su verbalni ili neverbalni, imaju te repetitivne i stereotipne radnje, eholalije, to je ponavljanje tuđih reči, sadržaja, imaju svoje rituale, svoje neke ceremonije koje se pridržavaju. Na taj način nama to izgleda kao da je besmisleno, a u stvari oni se ili kroz motoričko pražnjenje smiruju ili se stimulišu. Tanja Todorović, defektolog, oligofrenolog i direktorka škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi ističe da se nedovoljno pažnje poklanja odraslim osobama sa autizmom. U ovoj školi je sve prilagođeno njima i prema rečima stručnjaka sve vole da rade. Neko dete je manipulativno nije spretno, ali može nešto drugo da uradi. Neko dete je manipulativno spretno pa će da odradi. Neko će da bude ispomoć, a neko će nešto da povuče. Tako da svako ima kapacitet da misli, svako ima kapacitet da radi, samo treba naći način šta je to što to dete može, što taj mladić može i što taj odrastao čovjek može. Nažalost, većina ne može da bude samostalna u kasnijem životu, što je rekla i majka na početku priče, kojoj je najveća želja da je zdravlje još dugo služi kako bi mogla da brine o svom sinu. On bez mene ne može da funkcioniše, a polako ja sam već na njega navikla da i ujutru čim se probudim, gde je rade, da li je ustao, da li nije. Ako idem da jedem, iza njega spremam. Jedino kafu neće sa mnom da popije, ne znam zašto, ali ajde. Jednostavno, već sam navikla da imam pored sebe njega stalno. Ja ga i o svemu brinem oko njega, ali jednostavno, to je tako, on je moje dete. Prema rečima stručnjaka, svaka osoba sa autizmom je posebna i ne može se odmah u detinjstvu proceniti kako će neko dete da se razvije, ali je jako bitno da se krene sa ranom intervencijom i čim roditelj primeti da dete ne prati pogled i ne odaziva se na ime, da se javi defektologu.